Bili ste na našem salonu knjige i grafike, znate kako je bilo, znate da je bilo dosta i izlagača, bilo je dosta posetilaca. Mogu da kažem da smo prodali i podelili nekih 7.500 karata. Onaj dan kad je bila za Rezoje ili ti dan zaljubljenih, odnosno Sveti Trifun je bio besplatan ulaz, to je zaista bilo, mislim, najviše ljudi tokom samog salona knjige i grafike. Ovako na kraju, svaki sajam kao i prethodnih godina smo završavali ovako dodelom ovih prigodnih nagrada srećnim dobitnicima, tako da ćemo i ove godine podeliti tih 30 paketa knjige u vrednosti od po 5.000 dinara. Zaista mislim da će svako od vas biti zadovoljan. Ima knjige, znači, od onih dečijih do onih nekih ozbiljnijih. Nadam se da ćete i sledeće godine doći na sledeći 18. sajam po redu i da ćemo se družiti lepo kao i ove godine. Hvala lepo, a sad da podelimo nagrade.